Ne, mora telefon da vidimo i da... da. Čovjek, dobro, šta ima? Šta radiš? Dobro, ti? No, evo, sada sam odlučio sam iz ti da ovdje na prvo sa Torlak idem neku svadbu. Pa dobro. Čekaj, Torlak igra sa... Magnut. Uuu, to je dobro tekma. U pola dva, a? Pola dva, tu dolazi predsjednik i se gleda sad za svidu sa mnom, svi moramo da tamo i tako. Pa dobro, ovu tekmicu nisu izgledali ljudi u tekmicu. Ti kažem koja je rezultat? 3-0 za to. Ne. Ja ću da kažem da će biti 0-1 i to će biti haos. Evo za pak. Ja mislim da je, brate, to ne, ovo sad se snima, ću ti činac. Ali ne, ne idu u live, to će da iseče. Ne idu u live. Spasno. Šta to je tvoje mišljenje? Ti kažeš otkud ovaj zna, brate? Mišljenje se dobro. Ne ti glasa. Ne. Uopće neće. Uzmite kad nemate šta da gledate, gledajte Sinđa. Sinđa, ovaj... Sinđa i ovaj... Barel. Da. Ima. Tu možete da vidite, da čujete ovaj... Znaš ti da sam dva puta gledao s njim? Znaš ti kakav je dečko dao gol? Okrenut ovako prema meni i šutnu u oku. Ušla je... I ušla u 90. Ušla u 90. Niko, čak Maksa, uporedno sve, ništa manje nije. Uporedno, izađu bez terena, katastrofa. Katastrofa, majke. A ovo mi kaže zdravo, sad. Ja sam ti, ne stoji ni da me zove. Ja ne mogu digao ruku, ne znam sam jer... Ja bez veze ovako sam digao ruku. Još da nisam ja odgovorio, digao ruku. A vi ste već prijatelji 40 godina. Kaki prijatelji, kakav je to prijatelj, kaže, trpaj. To je gore nego da mi je rekao jedan tako evo. Mogu da me opsu ovo, volje da me opsu ovo, izvinuo se. Tačno, u minu sekundu. To su jedu ovo. Stokić. Pa da. On je sudio. Ovima na kojoj ljudi. Sad bio je nekako u suvu. Sad bio je u teknicu. Sad bio je u teknicu zrca. Duša. Ajde! Probaj, oco! Hoćemo da ti se... Ne, a još gore, ali si gleda pobjegao, sam ti vidiš. Ja kažem ti pogledaj kasetu ti, kao zoveš, Maksa, tu pogledaj kasetu. Bože, ugli napade prostor, ugli! Ne vraćaj, ne vraćaj, je mali! Cijelu uteku cupu. Odmah, ja mi kaže, gledaj, ono je kuda. Neko ima prvi, neko ima prvi, neko ima što se zove. Ja, ja, neko mu, je li bre, što je? Jele, jele, jele! Jele, jele, mali, bravo! Jele, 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 najmanji šutnik bi bilo da je bilo šta, a tu neki filozofi, jel? Bravo, bravo!
napade i Uki, ti sa loptom još. Bravo, da. Bravo, Dane, može, gledaj. Napad je Uki, jedan, jedan, gledaj. Više, opto! Ovo je ovo sreće. Ajde, više, ajde. Obucuje, Uki, obucuje, to je jedan, jedan. Vidim kako mi je unika. Thank you.
Radule, nisam znao da igraš i fudbal. Hajde! Radio ovde kod nas, onda još ide nešto. Prvo Beograd kod nas je bio ovde, samo deca. Pomeri, pomeri svi zajedno, pomera! Vidimo, bio maksimum. Zašto mu rekao Borazov? Ja se mi svako jutro ti mogu da se vidi. Nemam mi reći da si kupio za mene. A? Sudijam, ti nisi. Možete? Ne, nemoj. Ovo što ti pričam, da pričaš o svim sebi razinu jesu. Znači sve za nema ovšte, znači ne da gleda u razinu. Bez bola! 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 Ma beži u priču! Valjda, što kažem, valjda da ne ide, valjda da ne ide. Da, da me malo još interesuje. Na dubljeni, ali ne mogu, ne mogu se bavim. Ovo me glava, ovo mi je više izgleda. Ne, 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 stoki šuki. Ajde, ajde! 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 Čuvajte samo pileta!
Evo ti ga. Ja vjerujem da će se spasiti u jaci. Beži bi od mene u pičku. Sve si snimio protiv Rušnje. E, dobro. Pošalio. I to taj što priča, ja bio penal. Da. Znači, kako to meni drugovi razlijeti, ja? Tako je sloba. Ja. A pravi penal što je snimio, sve se vidio. Ja, ovaj kontakt, ne mogu je uvijek. Šta je ovaj bavio dana? I svako je pipko, gdje ono dana je ovo pipko da je pečko? A u majku ti. A ti si ide, da. Čovjek je četiri šuta. Ne, ali to nisu ove skupe. Čekaj, da mi je... Ugričaci, gdje si ugri? Unutra uđi, ugri, uđi! Uđi, ugri, uđi! Bravo! Ajde! Bravo! Ajmo Đuša! Dobro! Ajde! Evo je linija, evo je.
Thank you.
Ajde!
Bravo! Sam! Sam! Ej! Uvijek odatle! Ugri napad! Prati ga, prati, prati Andrej! Ajmo, gazi! Ja ga pitam, Miliju, ti to misliš? I ja tek onda, dobro ga nije, ne znam. Ja sam došao. Ja došao, odmah prvo što mi rekao, kaže, je li si im sledi? I sad dođe da, evo javim se, mislim da ovi svi koliko ti smo. Zamislimo, a znaš što, završi se utakmica, pusti gledaj, reč ne progovi, nijedno. I pitan ga šta ti znači te koji živi, ja ti meni preko reči da reči ti deca mi voje. Znači, ja mu kažem, i kaže, nisam majke mi. I priđe u Maksa i kaže, reći, ti izađu svi vraći, kaže, reći se. I on uđe ujutro i poveseli se, uđe godinu. I dobro mu kaže, ne mogu, pa ti ću pobediš ovih, jer ti neću da pobediš braće ovih, to je voli kuzi. Koliko je ovo? Ne, Mateo, Mateo, prišao, da mi je prišao. Osjeća se nešto. Tele, ti koji džušić ovo? Pa dobro, ovo se stavio, ako ti se, da, iskustvo ekipa, u vrhu se oni. 3-4, tako ako ti ideš. Nije li Tele tu možda? Igrao ne kaže. Ali oni su u vrhu. Ovi? Drugi, treći. Kobeć. Pa dobro, a Kobeć, ono ono? Šta, 26 i Monka, ono mi 23. No, ono. Ajde! Daj ga! Ajde da pobedje 26 godina. Treći je. Ajde treći. Ajmo tamo čuš. Čuje ti šta je to čovjek rekao njom ovi. Ja njega duša... Dobro, možda si zajebao. Ko si zajebao? Kaže,
Kako rekao se zvoni? Kaže, dobio mi prati. A u boci jebo, rekao, šta je to bilo? Kaže, ja sam... Ti kuva, ja bi stavio ovo, što bude tamo. On kaže da se zvoni, on se zvoni, on se zvoni. On je bilo jedini bod iz od mene. I da mene smeni, a onda... Ja je malo mila. Pa evo sad ti se mali, ti čuš ti što je u sebi. Da li ste mi rekao? Ajmo, dale, gaži, dale, gaži! Znaš kako sam zbišao? Ja nisam rekao pre 15 dana, kažem. Ti da sam ti ga bre! Šaba roči. Ajmo, dale, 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 A da li ti koji za planko? Zašto trebali izgledati? Zašto trebali izgledati? Pa vjerovatno, da i ja se šao. Doći će u vijaju. Lani imam pičku matu. Znaš ti najprigodniji, ne znam da li se smireni bio. Eto, šta ti znači trkao? Kaže, bilo ti to? Eto, valjda, to je vrta. A on ne zna, ja mu, da mogu nagrađu bilo to. Da, znači, čim ja mogu za tebe? Koji si ti? Ja sam... Ja sam... Rodenko, Rodenko, Rodenko! Ne treba, ali... Dobar primjer, odigrao sam prije sam, prije tako se da nas potim na tijelu. Jemu njega je vrogočač, ne može da dolaš. I šut, čovjek okrenut prema nama i šutne u 90, od mala deta. Evo ovako ti ide, ćemo to. Uvijek ima kjao, ide tam te vidi. Šut! Ajde! Ajde! Pa tako ima Slavovec, samo ti to ima, znaš. To je prvi ko? Tu su porla kao vedljivo prvo. Porlaki vedljivo. Ti si vedljivo. Ja otvore, porla. Dimče, ono što su rade. Što je visoki dimče. Špicke? Da. Dimče, dimče. Dobro. Ajde! Ajde! Bože, Venu! Nigde, ja mislim da nije. Pa ga smene, pa je otišao u suči. Ne znam. Ma meni je uvijek da ću da skužu mi dobi da se... Ne, radi da. Bilo ono zapadno. A dobro, stadion. A ja gledam sve kod doma. Dobro, ja ti korektno učinu. Ne, ja to ovdje tržam se stilo ovdje dan. Da mi je prišao. Tu da, na klon. To je radimo za 30. Koliko mi daš? Što je ovdje? Jeste mi kočko? Čuje ovdje dan. Eto, kako je ono, ne, sitnica možda zemlja. Ne, ne možda mi je rekao, jebem ti kada je rekao, ne mogu me tako se vrata. Izvini, jebe ga izletilo. Ne bih rekao neopu u ono. Mi se drugada vidio. Sada, ne razumiš, ovo je Maksa. Ubi mašu, sve na svaku tu. Kaže, rekao Marko, evo, rekao, mogu i sediš. Pušti kaseta, da slušaš. Vraćamo se, siđa. Puštiš i gledaš. Svaka te reče, evo ti kjeru. Pa mislim ima možda jedan, možda ima jedan trening. Bravo, mali guraj! Ući u grenja, ući! Ajde, dobro. Okay, ne, trenujemo s jednim na gladijatoru, imamo 6-7-7, lupam, razumiješ, tako da. Ali, ovi su dobroke. Miran! Bože, ugri, Bože, ja me napadam, ugri. Ja me ugri napadam, evo. Evo, jel su, znaš, evo, jel su, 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 ev
Uđi sve! Aša, bravo Jocu! Bravo, Giulio!
Bravo, Đule, bravo, Đule. Bravo, bolju, bravo. Bravo, Mališa, bravo, Mališa. To je to, bravo. Ajde, ajde, Ajmo, Joco! Ode, Joco! Reku, bravo! Dobro je, dobro je! Ajde, ajde, ajde! Ajde, Ajmo ti, veći ti! To je, bravo! Evo je, bravo, bravo! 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 Evo, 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 evo! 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 Zbornih situacija. Kažem ja, šta ću sam, sam pisaći. Imaš dafra, no? Dale, dale, dale.
Pazi, Veljo, pa, gledaj liniju, gledaj liniju. Napadamo dubinu, dare. Nosi je, mali ima. Evo, lako. Kesi, nosi je, kesi. Ako puti ubije prvo. Nosi je slobodno, da ti ga mire. Duša. Bravo. Samo je nosi, gledaj gore. Ili na ono tamo, ili ćemo igrati na ono tamo. Veljo, otvori. Ajde! Bravo! Bravo, Miko! Bravo, Veljo, ajde ja! Ajde! Bravo, Vuki! Otvori kesi. Bravo mali. Evo na stranu ako nema, na stranu. Bravo Gogi, do kraja Gogi. Idi na njega. Isprati ga Gogi. Tako je. Bravo, Kadiću! Sam!
Bliže, Veljo, bliže, Veljo. Ajmo, dalje, ajmo. Nema, tako je, Veljo. Ajmo, uči. Jo, strada, jo, skoda, skoda. Bravo, Tadiću! Daj, bravo! Ništa, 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 ajde, Tadić, pusti priču, pusti priču! Znači, ostavi aut, aut! Evo ja, je to.
radi u kodu. Bravo, Radenko. Pogledam, vidim 0-1, ja. Da mi se ne gleda. Da li smo bilo? Mislim, sedi za... Dobro, Milke, namesti se, Milke! Milke, namesti se, Milke! Ko da ovo? To je Radenko. O, dobro, igra, četvrka, je. A da, četvrka, da. Blatno.
Dobar je Tumčić, viško sam ti. Ja ne, ja sam ovo, ja dobro. Oni su bolje Dumke, znaš koliko su, koliko je kvalitetnije, koliko je kvalitetnije Dumke, evo sad ti kažem. Jedno što ima, niko je jedna zbrkosti, jedna teška ekipa, ja ne znam kako imaju 20 godina, ali ti mi se zelo. Oni mogu dući u 29 sutra, kako igri se sa Žucom? Na Dović, šta? Dović i Žucom, ne pomoći. Šta će Žuce, Žuce napravilo se još od 19 bodova. Kao Manchester, da misli ti imaš 13 i 2 puta. Kongljub će listo. Zapamti, pa ja ti ti kažem. Zapamti, šta sam ti rekao. To je to, centriraš jer imamo mater, šutiraš iskos, pa to je strah. To je strah, centriraš se, vratiš pored. Puno u tebe smo. Pa ja pitam to se ide za to, da. Neki baran. Ali nema šanse, kakve bismo ne znam. Evo! Ne, ne, udario. Soledan. Mare, kada je? Bez obzira, on je meni donao 9 bodova, a ovaj Andra. Sada je pustio, ne pustio nikad se to ne zna. Ja sam još kuće tu vodući, tu mene znači više nego prošle. Prošle nam je igra četiri pojene, da je zala se šlepo čoveč. Nema rešenja neko. Sad jebi ga, teško je to. Ima mi radni, ovdje zadnji. On tu su ljuti, bar ti igrači ne dođe na cijelu. Ali nije problem, ja nikom nije nakučno. Nije više nije drugo pol vreme. Onda je sigurno taj trenutak druga priča. Isto ima i državno, ali naši smo se na kompetice, ali ima veze, ne treba se da sad je uvijeti. Uvijek hoće sada, ja sam igrao, to da voli kurac, da bi gledaš rezultat. Ali sad kad pogledam moju utakmicu u duše i pogledam ovo, tako sad vidiš da ima jedna ozbiljna ekipa, da ima više, da tam gledam. Imaš pet igrača sa 104 terenatija, a ima te on dve, da se čekuje, nego u zvonili, da se reši. Ali, jebi ga, nema duhu, da ne je, uđu, ti su ti ljudi koji ga ne se zatim, ti su ti ti ne zbavljaju. Među tomu, ti imam ga ne možda zabledi, pa je gol. Dobro, ajde smo, pa prime gol, skoro ti se gol. To je dva, pa kreška gol, ne se koji gori. Pa to, ja sam prešao tu što se kabija. Uzo je jedan, ali šta radim tako? Htio sam da ispuštim jednog i drugog. Ja i... Ima bavi na kojem. Jedan, sam da imam što prišao. U ovom terenu je jedan. Evo, ne možemo da imamo jedan. Thank you.
A u Šiljini? Šiljini je to. Mada sam ja u Šiljini činio da je u Rizu, a nije nije realno. Ja sam u Šiljini da je u Rizu. Idemo napad, idemo napad! Napad, napad! Šta je dobro, šta ste radili? Kako što je što je bilo? Ne, imamo to što je Komesar koji je bio tamo utakmice, ne znam kako je bilo to. I ne znam se pozdajem. Katastrofa. Napadi, Gogi, napadi. Rekio sam malo neko. Oj, Venjo! Lavi mi se pozdrav, ovaj vijeski se pozdrav. Napadi, prezenti! To je to, Sale. Šta je problem kod društva? Niko temu, imaju kuda neće problem jedno i drugo problem. Tako da se pokonu što se povuku, a čita živ. Znaš, i prošle godine. To nemam, ali ne vidim da se razumeš. Ali nije uvijek na to. Sami mi, još do kraja! Tako je, Bogi! Tako je! Tako je! Ne, ali je sudi, ima neko sudi. Ne, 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 ne,
za zašto Studentski grad ide i na takvi mali gosti po Ivoru, tako da ja mislim. Jesi, nikad ne biti Gogi, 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 Gogi. Sale, ti tog iza, Sale! Ja ti kažem, nemamo veze s njim. Ali znaš ti šta je on napravio? Ja nisam ni gledao tu Renicu, bio sam na svadbi. Bio sam na svadbi, bio sam na svadbi, bio sam na svadbi, a imao sam taj dan i čukam ja. Nebitno mi pali tako, mislim, nebitno, zoveš i živiš, zoveš je kroz ravo, a tu vređenje, a tu ničega. To bi bilo jedno kubica, a mama vređa, bilo koje vibrače ili trenere, bilo koje, ne, to ne interesuje. Toga... Desni! Diži!
zašto dižeš? Lagana bocka, lagana bocka! Što me ne diže glupo na ome, kako se zove? Bravo, Sale! Uči skole! Okreni se, Milke! E, hvala, hvala, baš. Ćao. Bravo, Jole, bravo, Joco! Vrati se na poziciju, Joco. Uvijek loptu, Velja, ajde, Velja. Vrati ga Save. Igraj, dobar. Save. Evo je skole! Ruka, Elbe! Elo! Thank you.
Kesi! Kisiu, da se vratim se zavljati.
A ja, baj gotovo, vraćamo ga, šta ti je? Ajmo skok! Stani je to!
još. Preko puta. Na ulicu. Na ulicu. Na ulicu.
Baci, molim da